Moje ime je Sergej Ivanov, nalazimo se na farmi Magaraca koja se nalazi u neposrednom okruženju Dimitrovgrada. Na ovoj farmi moja porodica koju čine supruga Jovanka, sinovi Radoš i Angel, uzgajamo oko 50-ak magaraca. Osnovni proizvod sa ove farme je magareće mleko koje prodajemo na farmi i ovim poslom se bavimo 2005. godine. Na ovim prostorima kada želite nekoga da uvredite, vi mu kažete magarče jedan. Po meni to je uvreda za magarce, jer magarci su jako inteligentne životinje. Magarci uopšte nisu sinonim za glupost. Magarci često budu kvalifikovani kao tvrdoglave životinje, ali više bih volao da kažem da su uporne, a ne tvrdoglave. Izuzetno su strpljivi. Nijedna životinja ne pokazuje takav nivo strpljivosti kako pokazuje magarac. Tolerantni prema ljudima, dozvoljavaju deci da ih maze, uživaju u prisustvu čoveka kao pas je. Znači, može se navikne da prati čoveka i da bude veran čoveku doživotno kao što to pas može da bude.